Ćao svima i dobrodošli u Telegraf kuhinju. Sezona godišnjih odmora se završila, mada neki još uvijek idu na kasna letovanja. I ono što nam svima ostaje u pamćenju ako smo letovali u Grčkoj jeste grčka salata. Svakako, u zavisnosti od toga gde i kod nas, pa naravno i kad ste u Grčkoj, naručite grčku salatu, ona može da bude drugačije kvaliteta i drugačijeg ukusa, pa bi ja sada pokušala da objasnim koje to mogu da budu tajne dobre grčke salate, mada neke stvari možete da primenite i uopšteno na sve salate. Prva i osnovna stvar kod grčke salate jeste da je ona tip salate u koju ide i luk. I to ide crveni luk. Zatim obavezno ide krastavac, ide paradajz, masline i pravi feta sir, kao i dressing koji ću vam posebno pokazati kako se pravi, u tome jeste jedno tajni. Ono što je jako važno, može da se stavi paprika, da ne zaboravim, ali ona nije obavezan element. Ono što je jako važno kada pričamo o crvenom luku jeste da njegov ukus ne izdominira u ovoj salati i za to postoji jedna vrlo zgodna metodica. Dakle, on se prvo standardno oljušti. Malo fleka prste, pa se pazite. I seče se na tanka rebarca. Pošto pravim jedno serviranje, ops, ovo će biti više nego dovoljno. I potopi se u vodu u kojoj se doda i malo vinskog sirćeta. I tamo dok spremate salatu, ostavite luk da odstoji i da ova njegova ljutina izađe tako da on ne bude dominantna stvar u salati. Sljedeća stvar koja je jako važna jeste zreo i ukusan krastavac. Ovo je naravno preveliki komad, pa ću naravno u salatu staviti mnogo manje. U grčkoj salati krastavac se koristi oljušten. Ja inače ne praktikujem da ljuštim krastavac, ali za ovu salatu tako je pravilno. Pa molim lepo. Još jedna stvar, neiskusne domaćice možda ne znaju, obavezno probajte krastavac pre ubacivanja u jelo, zato što može da se desi da bude gorak. Ovo nije. Za grčku salatu krastavac ide u polumesecima. Neće biti dosta. Zatim je jako bitan paradajz. Svi znamo da u današnje vreme je teško pronaći dobar paradajz koji je jako ukusan, tako da ako ne možete da nađete dobar i domaći, veći paradajz koji se seče na četvrtine, zatim se svaka četvrtina slajsuje na tri dela, to je neki način sečenja, onda jednostavno upotrebite čeri koji ćete seći na četvrtine ili na polovinu, u zavisnosti od veličine ovih loptica. Tako ću ja neke seći na pola, neke na četvrtine. Danas što se čerija tiče, sa njim i dalje nema problema, znači uglavnom nećete pronaći čeri koji je bezukusan. Tako da je ovo apsolutno manje problematična varijanta. I sada prelazimo na tu veliku tajnu salata i šta je način da salata ispadne dobro. To je da preliv ne sipate u delićima preko salate, znači da ne ide ono, malo maslinovog ulja, pa malo sirćeta ili limuna, pa onda neki začini, pa sve to izmešate, nego da zapravo preliv izmiksujete u nekoj teglici, u šejkeru. Ovo je konkretno mali termo za kafu, ali bože moj, poslužit će. Prvo pravilo je staviti duplo više maslinovog ulja, naravno imam grčko maslinovo ulje, nego što ima kiselog sastojka. Dakle, stavit ću otprilike 2-3 prepune kašike maslinovog ulja i 1 do 1,5 prepunu kašiku limunovog soka. 3. Naravno, pošto me mrzi da meri, ja ću to uraditi odokativno.
kada je osnova tu, dakle limun i maslinovo ulje. Idemo na začine. Obavezna stvar kod grčke salate jeste staviti origano. Super ako imate sveži saksije, ja to nemam. I što se origana tiče, apsolutno ne morate da štedite na njemu. Zatim ide beli luk, možete sami da odlučite da li ćete staviti u granulicama beli luk ili želite da ga seckate. Ja ću staviti u granulama, ne želim preko ukusi, to ću staviti jako malo. Zatim majoran, pošto je tu origano, njega ću staviti također jako malo. Majoran inače nije obavezan, ali bosiljak jeste. Još bolje ako imate svež, krupno naseckan. Ako imate svež bosiljak, možete ga staviti na kraju za ukrašavanje, ja nemam. Samo da vidim, ovo otprilike količina za jednu salatu, ali ja volim masnije salate, dodat ću još trunčicu maslinovog ulja. Tako. To je to, vidjet ćete kada budem sipala u čašu da je sve kremasto, znači nije više. Evo vidite, ukus je odličan. E sada, uvek se sprema tako da bude malo kiselije i malo slanije nego što bi inače stavili. Tako da, što se ovog dresinga tiče, sada sam pogodila, dovoljno je kiseo, ali sada treba da bude i malo slaniji. Pa je sljedeći sastojak koji ubacujem i namjerno ovo sve ne stavljam odmah. Morska so, sveže samlevena i trunčica bibera. Možete ovo da stavite odjednom, ja ne volim, jer volim da pogodim ukus. I još jednom. Evo. Dovoljno je slan, to je to. Luk je dovoljno dugo stajao. Slobodno ga stisnite. Stavite preliv. Da. Pogodila sam količinu. I onda izmešajte. Sada sve prebacite na tanjer za serviranje. Tačno. I spremni smo za finalne korake. I sada, finalni koraci se naravno sastoje u tome da se doda pravi grčki feta sir i naravno masline. U nekim verzijama ove salate pronaći ćete zelene, u nekim crne masline. Ja volim da ih izmiksujem. I maslina treba, onako što se kaže, da ima. Neki kažu da se stavlja 12 maslina u svaku salatu. Što se tiče samog sira, njega možete da stavite kao veliku krišku i čak po serviranju ide oko 100 do 120 grama u komadu ili izlomljenog. Ja ću napraviti neki miks pa ću staviti kao štanglice. I najvažnija stvar, i sir treba začiniti sa malo maslinovog ulja. I na kraju, kao što sam rekla, ako nemate svež bosiljak ili svež origano, stavite i na sir trunčicu origana u prahu. Nemojte da preterujete, ja sam previše uzela. I naravno mrvicu svežeg bibera. I grčka salata je gotova, možete uz nju da se setite kako ste uživali u svom godišnjem odmoru.